Ćao, ja sam Teodora Miljković i stipendista sam UMS škole za talente. U UMS školu za talente sam došla sa svojih 6 godina i kao i svaku devojčicu zanimalo me manekenstvo, tako da su prvi moji početci bili na pisti. Radila sam revije za razne domaće brendove, poneke i strane. Posle toga je usledio ples, međutim otisnula sam se i u glumi i prvi put glumila u predstavi Gustav koji je pronašao sreću. Zahvaljujući UMS školi za talente radila sam mnoge reklamne spotove i to je uvek fenomenalno iskustvo za mene zbog toga što radim sa mnogim iskusnim ljudima koji mi uvek pomognu. Molim vas jedan sladoled za mamu, tatu, batu, seku i mene. Krenuli su angažmani na filmu, u pozorištu, ali isto tako počela sam da se bavim i novinarstvom. Počela sam da vodim emisiju City Kids. Mali, zeleni. Dugi niz godina sam radila pomenutu emisiju, a posle toga je usledila emisija Stars and Fans gde sam bila jedini voditelj. U sledećem prilogu i tebi, a i gledalcima predstavljamo 5 najpoznatijih Srba. Zahvaljujući UMS školi za talente sam postala stipendista srednje škole Artimedija i hvala UMS-u što mi je obezbedio tu stipendiju, baš zbog toga što je ovo prava škola za mene koja mi je otvorila oči i prikazala mi čime to želim da se bavim u svojoj budućnosti. Ako želite da imate ovako perspektivnu karijeru kao i ja, obavezno vas očekujem na UMS audiciji koja će se uskoro održati, a sve to možete saznati na broju telefona 011 3066 369. Vidimo se tamo. Ćao!